Da ne misli se prodaješ za novac. Pa prodajem se za novac. Pa ne prodaješ se. Primaš milostinju od buržuja. A zašto ti igraš, majke ti? Promeniš svet? Ne, Marijanović. Ja sam sebi zadao malo teži zadatak, to je da budem dobar čovek. Da budem sve bolji i bolji. A fudbal igram da ne zaboravim kakav sam u stvari.